dobrodošli u novu epizodu podcasta Razumeti čelično prijateljstvo u produkciji Novog magazina i uz podršku Američke ambasade. Danas sam razgovarao sa Marijom Pešić. Marija dolazi iz Bora i dolazi ispred organizacije Inicijative za razvoj grada. Razgovarali smo o tome šta se od 2018. godine promenilo u Boru od kada su kineske kompanije preuzele upravljanje nad postojećim rudnicima i otvorile, nove rudnike. Mislim da je Marija dala jednu dobru sliku zbog čega i na koji način građani Bora prihvataju ili ne prihvataju prisustvo kineske kompanije na način na koji to rade i zaista mislim da će da vam ovaj naš razgovor malo bolje približi jednu lokalnu perspektivu o tome kako se kineska kompanija vidi u očima građana Bora. Dakle, možete nas pratiti kao i uvek na YouTube kanalu NM Novi magazin. Ovaj podcast je u audio formi takođe dostupan na Spotify, Deezeru, Apple podcastu i drugim relevantnim podcast platformama, a takođe nas možete zapratiti i na društvenim mrežama, Instagramu, TikToku i Facebooku. Mislim da će vam ovaj razgovor biti izuzetno zanimljiv, tako da ostanite sa nama u narednih pola sata i neki minut više. Marija, dobrodošla u podcast Razumeti čelično prijateljstvo. Hvala. Drago mi je da si danas sa nama. Za one koji možda nisu do sada imali prilike da se sretnu sa tobom i sa tvojim radom, razlog zbog koga ćemo nas dvoje danas razgovarati jeste da si ti neko ko dolazi iz Bora i ko u svojoj srži jeste jedna, pre svega, aktivistkinja. Dolaziš ispred organizacije Asocijacija za razvoj grada i vrlo si relevantna sagovornica za nekoga ko bi želeo da se upozna malo bolje sa tematikom kineskog prisustva u Boru. Mi smo negde razgovarali već u nekim drugim neformalnim prilikama malo i meni se učinilo da ono što ti imaš da podeliš sa ljudima vredi čuti i da može vrlo lepo da doprinese razumevanju kineskog prisustva u ovom gradu. Ja bih volao negde da krenemo zapravo, pre nego što pređemo na sam Bor i pre nego što pređemo na temu rudnika, ja bih volao da krenemo zapravo od pitanja koje postavljam svim svojim gostima kada dođu kod nas u podcast, a to je nešto što je vezano i za sam naziv podcasta Čelično prijateljstvo. Kako ti razumeš zapravo fazu čelično prijateljstvo i da li ima ono za tebe neko posebno značenje? Pa, za mene čelično prijateljstvo je, da kažem, prva asocijacija jeste saradnja sa Kinom i negde me navodi na razmišljanje koliko mi se zapravo, da kažem, predstavnika i instituta i televizija i studenta iz inostranstva, pre svega iz Zapadne Evrope, javilo sa pitanjem, znači, poslednje 2-3 godine, kakav je zapravo kineski uticaj trenutno i šta se to u Boru dešava. Tako da je interesovanje od kada su Kinezi došli u Bor za sam grad i uopšte za ekonomski razvoj porasli. Da, i rekla si jednu stvar koja je dosta važna, od kada su Kinezi došli u Bor. I sad, pre nego što dođemo na tu 2018. godinu, hajde malo da odemo unazad, pa možda i vek unazad. Bor je grad koji ima istoriju rudarstva, dakle, manje više živi od rudarenja i živi od tog rudnika. Kakav je bio položaj rudnika i kakva je bila generalna situacija sa rudnikom pre nego što su došli Kinezi, odnosno u nekom periodu koji je prethodio prodaji, dakle, samoj privatizaciji tog rudnika, da li je situacija bila nešto drugačija u odnosu na ono što je od 2018. pa na ovamo? Pa, u principu, mislim, možda nije loše da se vratimo onako istorijski dosta unazad, obzirom da Bor nije toliko, pa da kažem, stara sredina. Zapravo, jedan mladi grad ima 100 plus otprilike godina, koje se uglavnom mere kroz, da kažem, to rudarenje. I nekako je uvek bio ta rudarska kolonija. Znači, prvo su tu bili Nemci, pa Francuzi, onda smo se malo mi bavili, da kažem, rudnikom i doživjeli veliki prosperitet, a onda je krenuo taj termin kada smo krenuli da padamo i onda smo ušli u fazu traženja strateškog partnera ili nekoga kome možemo da prodamo ceo kombinat.
Onda su tu malo ordinirali Kanađani i Amerikanci, nakon čega su 2018. definitivno došli Kinezi i oni su, mislim, u principu u Boru i dan danas i sada je trenutno velika ekspanzija što se tiče rudarstva, jer je pored starog rudnika sada otvoreni novi Čukaru Peki koji u principu, mislim, radi punom parom i koliko sam ja razumela, sada je već ta, da kažem, gornja zona koja je do 2000 metara već, da kažem, eksploatisana i prešlo su u eksploataciju donje zone. Tako da to ide nekom dosta ubrzanom dinamikom. Hajde da približimo možda ljudima koji nisu toliko upućeni i koliko zapravo misle da je to faktički jedna rupa iz koje se vade... Pa dobro, nisu daleko od istine. Nisu daleko od istine. Mi imamo ovaj stari rudnik koji nam je poznat, ajde da kažem, kao osnova RTB-a još iz nekih davnih vremena. Imamo novi Čukaru Peki koji je zapravo tek otvoren, ajde, ako ne grešim, ako dobro razumem. Pa da, u suštini, mislim, to jeste bio glavni interes kineske kompanije kada je ulazila kod nas na tržište i javila se kao interesna strana. U suštini, oni su od Kanađana otkupili pravo na eksploataciju za rudnik Čukaru Peki, pa je onda nekako sve zajedno u paketu uvaljen i taj nesrećni RTB za koji tada naša vlada i naša država nisu imale nikakvo rešenje. Pod uslovima, naravno, da se zadrže radnici, da otprilike nekih 3 godine, da se ne menjaju iznosi za platu i tako dalje, s tim da smo pristali i da Kinezi dođu i budu zaposleni u našem rudniku. Ali je Čukaru Peki pre svega kao, da kažem, jedno područje koje je izuzetno bogato rudom zlata i rudom bakra, njima bilo jako interesantno i onda su oni otkupili pravo na eksploataciju i od 2018. krenuli otvaranje novog rudnika i taj rudnik sada već radi i tu se, mislim, bez obzira na sva ukazivanja da je cela ta zemlja dosta bogata i arsenom, to su, da kažem, zanemarili i uopšte iskopavanja, rudarenje se vrši normalno kao što se vršilo i u starom RTB-u, s tim da je, kažem, opet dinamika dosta ubrzana i da je pitanje sada da li ćemo mi nešto što smo mogli da eksploatišemo, na primjer, u narednih pa možda i 100 godina, kao što smo eksploatisali ovaj drugi deo, to je nešto što će se možda završiti u narednih 15-20 godina. I šta onda? Na to pitanje niko nema odgovor, a pre svega iz razloga što kada se uopšte pomene bilo kako pitanje budućnosti širenja tog rudnika, mi sada kao građani nemamo, da kažem, apsolutno nikakve informacije, jer prosto to je neka politika kineske kompanije da sa građanima Bora ne deli takve informacije, jer je to privatna firma. Dobro, ali zar ne bi trebalo da se vodimo nekim načelima transparentnosti, dostupnosti informacija? Pa to nije karakteristika. Pre svega, ja pretpostavljam i kulturološki, ali i nije karakteristika poslovanja kineskih kompanija. Mi smo, na primjer, mogli da uporedimo za vreme dok su rađene pripreme i istražni radovi za otvaranje tog novog rudnika. Tu je bio Nevsun, bio je Freeport i u principu oni su imali svoje predstavništvo u gradu, imali su infocentar, građani su mogli da odu da se raspitaju kakvi su planovi, kako će se rudnik širiti, građani koji su imali, na primjer, intenciju ili možda, eto, samo razmišljanje da prodaju svoju zemlju jer su znali da se nalaze na području koje će biti u nekom trenutku predmet eksploatacije, mogli su da odu, naprave dogovor sa njima. S druge strane, moram da priznam da je i filozofija, sad opet pričamo o Nevsunu i Freeportu, bila drugačija u smislu investiranja, ulaganja u zajednicu kroz neki CSR management, jer oni jesu razmišljali dugoročno i razmišljali su, da kažem, u smeru neke diversifikacije lokalne ekonomije, što zaista nije karakteristika za kinesku kompaniju, a moram da priznam nije toliko karakteristično za same građane Bora, obzirom da grad koji počiva na rudniku i nastoje na rudniku, prosto nikad nije iznedrio pojedince koji su bili spremni da se bave nekim drugim poslovima, jer prosto situacija je takva da sada i kada je otvoren novi rudnik i stari RTB, sada Zijin Copper koji zapošljava jedno 6.000 ljudi, na direktan ili indirektan način imate situaciju da vama 90% građana Bora zapravo živi od rudarenja. I ne samo Bora, nego i celog regiona.
Pa, mislim, da, tu se odvija, da kažemo, najznačajnija privredna aktivnost. I ljudi sada već, prema nekim našim informacijama, dolaze i iz drugih gradova da tu rade. Obzirom da je deficit na tržištu rada određenih zanimanja, ljudi se presele, krenu da rade i, eto, verovatno će i ostati neko duže vreme. Da, to pitanje radne snage je nešto do čega ćemo doći. Ja ću sad napraviti mali korak unazad i vratiti se na 2018. godinu. Dakle, imamo jednu tendenciju pospešivanja ekonomskog razvoja Republike Srbije kroz privlačenje stranih direktnih investicija, plus za sam rudnik, ako se ne varam, u tom trenutku je postojalo i određeno dugovanje u nekih visini, od nekih 350 miliona dolara, ako ne grešim, što je zapravo bila i prva rata kada su Kinezi kupovali, bila je zapravo otplata samog duga. Pre toga je jedan veliki dug oprošten, samo da podsjetim. To je šlag na torti našeg odgovornog državnog poslovanja. Ali dolazimo, zašto ovo hoću da pomenem, dolazimo u situaciju, ako gledamo neke druge parametre koji možda nisu nužno aktivistički, već možda malo više ekonomski ili spoljno-politički, tendenciju spoljno-trgovinske razmene između Srbije i Kine. I od 2018. vidimo jednu kontinuiranu, pa čak i eksponencijalno kontinuiranu rast izvoza bakra iz Srbije u Kinu. Dakle, faktički, ako govorimo o povećanju izvoza iz Srbije u Kinu, mi manje više govorimo samo i isključivo o povećanju izvoza bakra. I ono što si ti meni pomenula u nekoj našoj pripremi za ovaj razgovor jeste da mi uglavnom izvozimo sirovu rudu, je li tako? Tako je, i sirovu rudu, znači koja je bogata bakrom i zlatom. I mislim, to su onako bile neke, da kažem, čaršijske priče što se tiče pre svega ovog novog rudnika, da se taj koncentrat izvozi, međutim sada je to već onako, da kažem, prilično vidljivo i evidentno, da se čak to što se iskopa i ne prerađuje u samom gradu gde postoji uslovi za to, nego se u periodu kada se rekonstruisala stara topionica, išli su kamioni i kamioni te rude. Tako da, mislim, niko tu nije ni razmišljao da potencijalno napravi neka prateća preduzeća koja bi se bavila preradom, kao što je to bilo u sklopu starog RTB-a, kada su firme jedna za drugom krenule da se zatvaraju, dok na kraju nije ostala samo ta privredna lešina RTB, koju je trebalo rešiti. Mislim, Kinezima je svakako u interesu, jer cena bakra je i dalje visoka na svetskom tržištu i obzirom da oni eksploatišu ovakvom dinamikom, mislim, mogu samo da budu na dobitku. I sad ovako, ako gledamo sa neke više instance, vidimo da se plate, na primjer, zaposlenih nisu menjale, čak su i porasle, iako je u nekom trenutku, kada su Kinezi došli, pa ispoštovali te odredbe ugovora da 3 godine ne smiju da smanjuju plate, postojale su opet neke priče da će oni verovatno otpuštati našu radnu snagu, da će dovesti Kineze, međutim to se nije desilo i te plate su, da kažem, rasle iz godine u godinu od kad su oni došli. I još jedna stvar je meni tu važna, pomenula si u jednom trenutku zlato, što možda nije prva asocijacija. Ako se ne varam i ako ne tumačim pogrešno, mi imamo zakon koji obavezuje ono ko eksploatiše, da uvek zlato mora prvo da ponudi državi, da li ona želi to. A kad ga preradi, ja bih rekla da. Tek kad ga preradi. Tako je, ja mislim da u ovoj situaciji kad se izvozi koncentrat, mislim, nemate šta da ponudite, nemate gotov proizvod. Ako neko ima drugačiju informaciju, neka nas ispravi u komentarima, bit ćemo... Ja pričam, nisam pravnik, pričam napamet, ali da. Ok, pomenula si radnu snagu i pomenula si da je broj zaposlenih ostao isti, čak se negde i povećao, ali takođe si pomenula u jednom trenutku i mogućnost zapošljavanja kineskih radnika. Da li je došlo do povećanja broja kineskih radnika u Boru i da li su oni u starom rudniku, u novom rudniku, da li su svuda, kako to funkcioniše? Svuda? Pa da, u suštini mi smo se tim kupoprodajnim ugovorom, ja sam to zaista davno čitala, znam samo da se naša država tim ugovorom obavezala da će olakšati dolazak kineske radne snage zbog potrebe širenja posla i oni jesu, mislim da kažem, došli u većim broju. Mi sada naravno na čelu kompanije jedne i druge imamo kineski menadžment, neke niže rukovodeće pozicije, mislim, su zadržali, da kažem, naši građani, zaposleni koji su već tu bili.
postoje nezvanične informacije koliko zaista ima Kineza u Boru i ono što, informacije do koje smo mi došli, da je to između 10 i 12 hiljada. U novom rudniku ima više Kineza, u starom je zaposleno većinski domaće stanovništvo, ali njih zaista ima mnogo i, mislim, bukvalno je situacija takva da mi smo navikli na to da rudnik radi 24/7. Znači, tu nema prekida, mislim, to su poredili sa Las Vegasom zbog svetla i svega ostalog, ali da, mislim, nestaje se, ali nevjerojatno kojom brzinom Kinezi zapravo rade. I njih ima mnogo. Ono što je karakteristično, to je da se, na primjer, oni nisu asimilovali sa lokalnim stanovništvom, oni imaju svoje getove, možda nije najispravniji, ali to... Faktički kampove u kojima... Imaju kampove, da, mislim, to su naselja koje su oni podigli za svoje potrebe i oni se, znači, i kad izađu u nabavku, ne mešaju se sa lokalcima, znači, prosto oni vode neki odvojeni život i ima dosta, da kažem, onako, radne snage. To su neki poslovi koji bi moglo verovatno da zadovolje i domaćem stanovništvu, međutim, mislim da sad smo već tu negde i u deficitu, a s druge strane, pitanje je sada i odnosa tih plata i svega ostalog. Opet je nezvanično čaršijska priča da Kinezi tu nadoknadu koju primaju ne primaju na naše domaće račune, već da oni to primaju na svojim tekućim računima u Kini. Tako da praktično pitanje je da li su oni zaista negde i evidentirani. Neki od njih moraju da budu jer je zakon takav, mora da se prijavi i boravak i sve ostalo adresa. Pitanje je da li su oni zaista prijavljeni svi. I ono što je takođe informacija koja opet je nezvanična jeste da se oni smenjuju. Da nisu uvek isti ljudi. Da, ono što sam ja negde pronašao jeste sporazum koje je naše Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja potpisalo, mislim 2019. godine, možda je 2018. ali ima sada već neki vremenski period, koji omogućava radnike iz Kine, odnosno omogućava njihov status da bude status upućen na rad. Da. Vi faktički nikad ne dođete pod okrilje zakonodavstva Republike Srbije, vi bivate upućeni na rad na period od 5 godina, što je negde razlika između sporazuma koje imamo sa drugim državama koje je dosta kraće. Ja sam imala priliku da radim jedno kratko vreme za kompaniju australijsku koja je radila baš istražne radove i mi smo mahom zapošljavali Australijance, Mongolce, Filipince i mislim baš pošto sam radila na tim poslovima znam da uput na rad je zapravo bio samo jedan dokument koji je trebalo podneti našoj nacionalnoj službi, policijskoj upravi i tako dalje. Mislim, pored toga još gomila dokumentacije se predaje, mislim, do trenutka dok ne dođete u situaciju da morate da zbog vremena koje neko provao i radio tu, da prosto tražite da se za njega napravi ugovor o radu, obzirom da mi imamo, na primjer, ne znam, deficit, nemamo bušače i neka druga specifična zanimanja. Tako da ovo jeste presedan, mislim, u tom smislu. Pogotovo taj vremenski period. Ok, nešto što si pomenula, što mislim da je jako važno, to je ta agresivna eksploatacija zapravo. Dakle, to bi se kopalo pa bi se kopalo u nekom trenutku. Da li se eksploatacija radi planski, odnosno da li postoji određen uticaj na lokalno stanovništvo, da ste vi faktički u situaciji da vam je rupa došla na kućni prag, kao što je situacija u selu Krivelj sada već prilično kritična, ili tu postoje određeni strateški i sistematski pristupi rešavanju tih izazova u smislu najava, dovoljnog vremena za pripremu, eventualno i za relokaciju. Jer ako ste vi napravili kuću pre 50 godina na nekom mestu koje je pre 50 godina bilo predviđeno za rudarenje, to se može reći da je u određenoj meri vaša neka greška, ali uz dobru pripremu bi se problemi mogli izbeći. Koliko se tom problemu zapravo sistematski pristupa ili ne pristupa? Ja bih nekako krenula, odgovorila bih ti prvo anegdotalno, to su stvari koje smo mi, da kažem, od naših tu starosedeoci imali prilike da čujemo. Kada je Bor krenuo da se razvija i gradi, obzirom da je većina ljudi tada došli sa strane, trbuhom za kruhom, zaposlila se i tako dalje, i onda je grad krenuo da se diže, postojao je plan da se gradska zona, da bude na mestu gde je sada selište. Mislim, to, da kažem, verovatno ljudi iz istočne Srbije znaju o čemu pričam, ali to je, da kažem, bilo jedno predviđeno područje da se izgradi naselje. Onda se ispostavilo da je muka da se putuje,
pa kao što mi sad ne bi se nastanili svi ovde, mislim, zgodno je, sve nam je tu i tako dalje, i onda je nekako prirodno grad ponikao tu. Mislim, eto, to je sada situacija da je nama zelena gradska pijaca odmah ispod dimnjaka Topionice. Mislim, to je, da kažem, rezultat toga. A da li se rudnik širi strateški, postoji plan koji jeste usvojen i zna se, da kažemo prilike, zna se gde će biti granice rudnika. Naravno, to dokle će se eksploatisati je samo jedan nivo, mislim, jer uticaj se širi dalje. Selo Krivelj je, da kažem, uvek bilo nekako na obroncima rudnika i uvek su ti meštani bili ugroženi i evo za sve ove godine do danas nije pronađeno neko sistemsko rešenje kako ti ljudi mogu da se rasele. I naše delovanje, da kažem, lokalno se uglavnom i svodilo na to da razgovaramo sa jednom malom grupom ljudi koja je zaista direktno ugrožena. To su ljudi koji, na primjer, nemaju nikakvog direktnog interesa od rudnika, imaju samo štetu. Ljudi koji, ne znam, nisu zaposleni tamo, deca im nisu zaposlena tamo, možda su svedeni isključivo na tu neku poljoprivrednu proizvodnju koja se odvija u nekim neuslovima i onda su oni spremni da kažem da eto prosto dignu glas, kažu nešto protiv tog načina na koji se sve ovo dešava. I sada, naravno, meštani Krivelja očekuju da gradska vlast reši, da kažem na neki način, to pitanje njihovog i opstanka i preseljenja i svega ostalog. I onda se tu kalkulisalo sa par nekih lokacija gde mogu da se izmeste, ali kako vreme ide, a Kinezi guraju neku svoju priču, mi dolazimo dotle da je zapravo svako domaćinstvo svedeno na sebe i na neku odluku koja je pojedinačno donese na način da ako vam je već zaigrala mečka, to jest već vam je rupa stigla do vrata, vi morate razmišljati šta ćete da radite. I tu imamo situacije da ljudi prodaju sada. Da li bud zašto, znamo da postoje, da kažem, nerazumevanja toga kako se tumači naš zakon u smislu da Kinezi znaju da ponude i daleko nižu cenu od onog što propisuje zakon i poreska uprava. Ali ljudi, da kažem, većinom sada samostalno moraju da se snalaze, gde će otići, gde će se preseliti, kakvu nadoknadu će za to dobiti i tako dalje. S druge strane, to je, da kažem, najugroženije selo, ali ništa manje nije ugroženo Oštrelj i Slatina, koji su sada, i Metovnica, ja bih rekla, koji su sada ugroženi rudnikom Čukaru Peki. Znači, tu takođe treba napraviti neko sistemsko rešenje kako će se, jer da, mislim, rudnik će se, na primjer, u selu Slatina širiti do otprilike negde centra sela i to sad ne zahvata neki drugi kraj, ali, mislim, uticaj, ono što znamo, sad, mislim, pravim malu digresiju, ali ono što znamo to je da vazduh ne poznaje granice. Mislim, sad ako imamo zagađenje vazduha, pa imamo zagađenje voda, podzemnih voda, sve se to nekako širi, a to su prosto, kažem, ruralne sredine gde se ljudi, pa ne mogu možda da kažem baš dominantno bave poljoprivredom, ali imaju neku vrstu poljoprivredne proizvodnje. I iz ovoga možemo da vidimo jasno da do sada niko nije razmišljao kakav će uticaj ta ubrzana eksploatacija, širenje rudnika i sve ostalo imati na to lokalno stanovništvo. I ima, da kažem, nekolicina njih koji, jesu u dosta nezavidnoj situaciji, ali, kako bih rekla, mislim, to sada spremnost pre svega aktivista u gradu, tih pojedinaca i uopšte ljudi koji misle da zaista treba pronaći neko sistemsko rešenje. Mislim, to ne može da uradi jedna porodica, to ne može da uradi jedna organizacija koja je aktivistička. Tu ipak mora da postoji neki konsenzus i neka kritična masa koja će da traži od nadređenih da se ti problemi reše. Da li postoji kritična masa? I možda dopuna na isto pitanje, a negde uvodi u ono što hoću nakon toga da te pitam, da li postoji volja da se saslušaju problemi na koje ukazuju i aktivisti, ali i pojedinci koji su direktno pogođeni, pre svega od onih koji bi trebalo da su, ajde kažemo, na strani građana, državne uprave, lokalne samouprave i ljudi koji bi trebalo da pomognu pri pronalaženju nekog sistemskog rešenja, a ne rešavanje problema na bazi slučaja do slučaja, kao što si pomenula? Pa ovako rešavanje od slučaja do slučaja je, da kažem, izgodno, jer onda prosto niste odgovorni i ne morate da se bavite time na taj način. Gradska vlast jeste u par navrata organizovala neke zborove građana u selu Krivelj, mislim, koji su onako bili
u najmanju ruku neprijatni. I tada su pokazali da oni zaista nemaju načina kako da im pomognu na svako pitanje građana, meštana, Krivelja. Mislim, to su prosto, mislim, sve se to nekako svede na psovke, na uvrede, na neka prebacivanja. Nema zaista nikakvog konstruktivnog dijaloga da se iznađe neko zajedničko rešenje. I tu su nekako, kako bih rekla, građanima i meštanima vezane ruke, jer vi dođete u situaciju da ako ste rekli da, na primjer, ne želite da se odselite odatle, vi ste tu starosedeoc, tu ste otkad znate praktično za sebe, a onda je vaš komšija pored prodao svoje imanje i Kinezi su već onako, ja kažem, tu duboko ušli, pa je ovaj sa ove strane prodao, vi ste onda praktično neka vrsta ostrva i ne samo da ste izloženi uticaju, nego je pitanje, mislim, kada će krenuti da krckaju i deo vaše zemlje. Mislim, i opet, iz razgovora sa lokalcima došli smo do nekih saznanja da tu prosto se post festum rešavaju stvari, da Kinezi već uđu na određeno područje, a da se onda papiri rešavaju nakon toga. Što je opet, da kažem, neprihvatljivo. Neki opet anegdotalni primer na koji sam ja naletao jeste da se, pogotovo jalovina, recimo, odloži na vašem zemljištu, da vi tužite Kineze, dobijete sudski spor i oni kaznu dobiju možda neku sitnu novčanu, da moraju da očiste vaše zemljište, ali vaše zemljište već bude toliko upropašćeno da ne može ništa drugo nego da im prodate, što onda uradite po bagatelnoj ceni koju si ti pomenula. Da, pa ja sam razgovarala skoro sa jednom prijateljicom koja je 3 ponude do sada odbila. Inače ima, da kažem, to je, eto, u selu Slatina, to je, da kažem, neka zemlja, gde su oni došli sa jednom ponudom, drugom i trećom i onda su njoj rekli ti tražiš nama novac kao da je ovo zemljište, ne znam, prve kategorije, da treba da se bavimo poljoprivredom i ne znam čime. Onda je ona njima rekla, pa dobro, kad vi budete došli da se bavite ovde poljoprivredom, ja ću vama ovo zemljište da dam bez ikakve nadoknade. Tako da, to je zanimljiv primjer. Neki ljudi jednostavno ne žele da odustanu. Još jednu stvar koju sam želeo da pomenemo jesu neupitni apeli da se mora obratiti više pažnje na zaštitu životne sredine. Samo kroz ovaj naš razgovor na druge teme ti si pomenula i vazduh, pomenula si i vodu. Devastacija zemljišta je de facto posledica procesa rudarenja. Tu nema uopšte svrhe nešto govoriti da li postoji ili ne postoji. Da li je postojao sluh kod sagovornika i predstavnika kineskih kompanija o eventualnom rešavanju, dakle, problema na koje su ukazuju aktivisti, na koje vi zapravo ukazujete apropo zagađenja vazduha, ili je to sad već nešto gde je prethodnih 100 i kusur godina izgrađena neka podsvest, to je tu, pa je tu, ne možemo mnogo uraditi po tom pitanju? Pa da, to su bili neki naši, da kažem, ulaganje poslednjih atoma snage i uopšte pokušaj da probamo da ukažemo na to da to ne mora da bude tako. Da prosto moraju da postoje uslovi poput uvođenja novih tehnologija i uopšte težnji ka tom zelenom rudarstvu da se ne bi desilo da kažem, prosto celokupno to područje u radijusu od ne znam sad koliko kilometara bude apsolutno kontaminirano, jer Bor kao, da kažem, jedna urbana sredina i izložena tom industrijskom uticaju, oko sebe ima jedan zeleni prsten koji, eto, mislim, ko prosto voli, da kažem, prirodu i ko je išao u te krajeve, zna da je to zaista netaknuta priroda i pokušavali smo da prosto, da kažem, i apelovali i na gradsku vlast. Mi u Boru imamo i Institut za rudarstvo, imamo fakultet, u saradnji sa njima i iz njihovih nalaza došli smo do podataka, znači o nivou zagađenja pre svega vazduha, za zemljište, mislim, evo sada ljudi, da kažem, i samostalno rade neke analize i vide da je prosto to apsolutno kontaminirano i reakcije nadležnih, da li u pitanju ministarstvo, pa sad neka inspekcija koja je za to zadužena ili lokalna vlast, sve to nekako dođe kada prođe izvesno vreme uz neko obrazloženje koje vi dobijete na 10 A4 strana, a koje u stvari na kraju znači da tu ničeg nije ni bilo.
Znači, to je jednostavno, to je sada jedan moment u kome vi kao, da kažem, osvećeni pojedinac u zajednici hoćete da imate zdravu životnu sredinu. Odnosno, gledate kako možete da upravljate štetom. Jer sad ne možemo da pričamo o tome, obzirom da Bor nije, mislim, uvijek je bilo zagađenja, i prva ekološka buna se desila u tim krajevima i da, jesu se ljudi bunili, ali prosto, mislim, sada taj obim koje to zagađenje dostiglo je nekako tražilo da se makar uvedu neki kriterijumi kako će tom štetom da se upravlja. Međutim, jednostavno nema, da kažem, i to ne samo da nema odgovora nadležnih. Mislim, mi sada ovde pričamo i o nekoj populaciji koja je sukobljena na tom istom području, obzirom da ekonomske oscilacije koje su se dešavale u Boru tokom godina su kod građana i pre svega zaposlenih u RTB-u dovele su ih u neko stanje konstantnog, kontinuiranog straha od toga da će ostati bez posla, da neće imati platu, da će im se pretiti opet da će neko doći, hoće, neće, strateški partner i tako dalje. I sada kada se, da kažem, situacija stabilizovala makar u tom ekonomskom smislu, najveći broj građana Bora jednostavno kaže da njih zapravo uopšte i ne interesuje životna sredina. Da oni svi zarađuju dobro, da mogu sebi da priušte ono što nikad nisu pre toga mogli i da jednostavno nemaju interesa, bez obzira koliko je on sada dugoročan i sve to o čemu mi pričamo. I da, postoji ta, da kažem, floskula koja je već onako se duboko ukorenila. Mislim, ovde se od uvek rudarilo, od uvek je vazduh bio zagađen, mi smo svi na to naviknuti i kao sada kad konačno možemo makar da živimo dobro od toga što moramo to da dišemo, vi sad ste našli da se bunite, da vam smeta zagađenje. A sa druge strane, mislim, ne smemo da zaboravimo ni činjenicu da se Bor negde nalazi dosta blizu granice Bugarske i Rumunije. I meni je od uvek bila enigma kako je moguće da članice Evropske unije, gde, opet kažem, vazduh ne poznaje granice, voda ne poznaje granice, kako je moguće da do sada niko nije apelovao ili bilo šta rekao u kontekstu tog zagađenja, jer nemoguće je da do sada, mislim, sve to nije, da kažem, stiglo i do njih. Videli smo u političkim sferama da je ta neka granica između Srbije i Evropske unije kanda prilično visoko podignuta. Izgleda da je možda toliko visoko da ipak i vazduh i voda teško prolazi. Nije teško prolazi. Polako ćemo i privesti ovaj naš razgovor kraju. Imam jedno pitanje koje me zanima, eto, s obzirom da i ti dolaziš iz Bora, koliko se grad promenio u poslednjih 6 godina? Koliko se vidi uticaj i prisustvo i kineske kompanije i kineskih radnika na kraju krajeva, barem pretpostavljam da ako oni koji su kampovima ne dolaze tako često do grada, da menadžment ipak hoće neku razonodu koliko toliko. Marketi su stalno prazni. Da. Da, mislim, to je vidljivo kad god uđete u koji god market, prosto da li se snabdevaju Kinezi za svoje potrebe ili prosto građani Bora leče sada taj, da kažem, svoj strah koji su nakupljali godinama, da će ostati gladni, mislim, to je ono što je evidentno. Mislim, urbanistički grad se promenio ne toliko zbog Kineza, koliko se promenio prosto zbog te neke bespravne gradnje koja nije, mislim, karakteristika samo Bora, nego uglavnom, da kažem, manje više svih lokalnih samouprava. Ali se prosto nekako kontekst i taj sociološki aspekt promenio. Jeste se promenio jer jednostavno znam da ono kao većina ljudi voli da kaže pa znate, ali naša sredina je specifična i tako da. Da, Bor zaista jeste specifičan. Specifičan je po tome što vi na jednom mestu, znači, imate i eksploataciju i preradu. Ja mislim da, mislim, svešću se na Srbiju, ali mislim da ne postoji sredina koja ima te razmere zagađenja i teške industrije kao što to postoji u Boru. Sa druge strane, ljudi su sada zadovoljni zato što imaju zaradu koja je iznad prosečne, teško možete da nađete parking mesto, zato što svaka porodica ima minimum 2 automobila. To je, da kažem... Čisto da dodamo još malo na zagađenju sa vožnjem dizela i... I to je, mislim, smešno je, pre svega iz tog ugla da vi u Boru praktično možete sav posao završite u roku od, ne znam, 10-15 minuta u centru. Znači, zaista nema potrebe da se svi vozimo, posebno da se po jedan vozi u kolima, ali, mislim, to je, da kažem, možda i neki statusni simbol, jer ljudi sada gledaju da nadomeste sve te neke nedostatke iz prethodnih 5, 10, 15 godina i tako dalje.
I u tom smislu da, mislim, stvari se jesu okrenule i u tom smislu da jednostavno, evo, sad ja mogu da kažem iz ličnog ugla, i znam da taj moj ugao zaista ne deli veliki broj građana Bora, ali prosto to je neki moj utisak. Jednostavno, drugačije se živi, znači ne postoji apsolutno bilo kakav interes da se zauzmete za bilo kakav javni interes, osim za ono što je vama kao pojedincu bitno. I tu se stvari, mislim da kažem, jesu promenile u odnosu na to kad smo mi krenuli da radimo kao organizacija. Znači, sada zaista ne možemo da prosto, da kažemo, okupimo tu neku kritičnu masu. Ljude jednostavno ne interesuje. Opet da kažem, znači, opet pričam o ličnom utisku, mislim da je to sada jedna prodata, okupirana teritorija na kojoj mi apsolutno više nemamo prava da donosimo bilo kakve odluke. To je možda poruka sa kojom ne bismo želeli da završimo ovaj naš razgovor, ali ćemo je ostaviti kao temu koju vredi preispitivati u budućnosti i siguran sam da će pitanje uticaja ovako jednog velikog sistema na lokalnu zajednicu, koliko god ona bila naviknuta na neki način života, vekovno sada već, ostati više nego relevantan, pogotovo ako je stavljamo u kontekst nedostatka odgovornosti za one negativne aspekte na koje smo se osvrnuli, jer možemo mi pohvaliti i bolji standard života, možemo pohvaliti i činjenicu da nema toliko radne snage koliko ima mesta za rad, ali u jednom trenutku ćemo morati da povedemo razgovori o kvalitetu života, ne samo standardu, već i o načinu na koji se kroz dan prolazi. Kinezi imaju tendenciju da se šire. Hvala ti puno, Marija, na izdvojenom vremenu i hvala ti na gostovanju. Pozivam i ljude koji žele da se upoznaju još detaljnije sa temom, da prate rad i tvoje organizacije. Znam da si uvek na raspolaganju svima onima koji su zainteresovani da saznaju više, da ih i uputiš na sve one izvore informacija koje mogu biti od značaja, a ja se nadam i zapravo verujem da će ono o čemu smo mi danas razgovarali makar malo približiti ljudima kojima je ova tema zanimljiva situaciju i da će bare malo bolje razumeti čelično prijateljstvo. Nadam se i ja. Hvala tebi. Hvala.